gostować z premier na Manowrytu do Olinę, czy szef z Różną Sztabę zorganizuje jakoś pan. Dobar dan svima, na početku bih rekao da igramo polufinale protiv zaista jako dobre ekipe, izuzetno su kvalitetni i imaju sav naš respekt. Rekli smo čak u najavi da su dve utakmice favoriti. No vidjet ćemo šta će se na samom terenu dešavati, nismo bez ambicija, dobro se poznajemo, kako oni nas, tako mi njih. Mislim da su utakmice polufinala da će biti ovako, po meni su obećavajuće, dve vrlo interesantne utakmice, dakle sa puno motiva i jedna i druga ekipa, i vidjet ćemo šta to može biti u konačnom. Nikakvih kadrovskih problema nemamo, gotovo sa svim raspoloživim snagama ćemo ići na Banovo Brdo. Znamo da verovatno i očekujemo povratak u tim Čukaričkog i Rendulića i verovatno Regana, i ne treba pričati zaista koji kako imaju zaista veliki izbor kvalitetnih igrača, i sigurno da je to značajna stavka u ove dve utakmice, ali kažem, imamo i veliku želju i ambiciju da odigramo što bolje i da pokušamo da u dve utakmice iznenadimo favorita. Hvala. Pre svega da vas pozdravim, dobar dan svima. Očekivanja za utakmicu sutrašnju i revanš, sigurno da nas očekuje jedna lepa utakmica. Ove dve ekipe se vrlo dobro poznaju, kao što je šef rekao, Čukarički je favorit u ovim duelima, ali svi dobro znamo kako je kup takmičenje, tako da iznenađenja se dešavaju. Ja mislim da mi imamo i snage i znanje da iznenadimo ove dve utakmice, ali opet vidjet ćemo šta će se dešavati na terenu. Hvala. Jeste, pre tačno 7 godina uspeo sam da uđem u finale kupa, tada sa Zemunom. Napravili smo jedno veliko iznenađenje, pa isto tako ne vidim razlog zašto to ne bi uradio sada i sa Voždovcem, naravno zajedno sa šefom, sa igračima i celom upravom kluba. Baš prošle nedelje imali smo jedno slikanje zajedničko gde sam ja rekao iznad ove slike stajaće ovaj natpis osvajači kupa. Tako da ja ću se truditi, naravno, kao što sam rekao, zajedno sa svima da to i ispunimo. Hvala.